Ja na verovatno najlepšem terenu u Beogradu. Naš današnji gost je proslavljeni košarkaš Vladimir Micov. Bravo. Zdravo Vlado, dobrodošao. Hvala, bojte nas. Kako si, prvo pitanje? Dobro, super. Uživam polako u penziji, još ne vidim tu iskreno razliku. Jer kao i svake prošle sezone i prethodne sezone sam slobodan u ovom periodu. Evo nas ispred zida sa performance modelima. Svi mi gledamo, naravno, ok, da je udobno, ali gledamo generalno da uparimo sa bojem dresa. Ali generalno mnogo udobna patika i zadnjih par sezona sam stvarno gledao njih, jer generalno mislim da je većina igrača, ako stvarno nekome prija neka patika, neki model da je udobna, generalno forsiramo da što duže taj model uopšte postoji, jasne, jasne, da ga kupujem i da ga nosim. Ja sam bar iskreno kroz karijeru bio ko malo dete isto lud za patika. Mislim da kao i većina iskreno, kao što su žene možda lude za nekim torbicama, tašnicama, sandalicama, ja mislim da su svi mi muškarci ludi za tim nekim patikama.